Zdravo društvo, dobrodošli u novu epizodu Long Dark, pozdravlja vas Vladimir. Ok, možemo da nastavimo dalje, da pokušamo da izađemo iz ove garaže. Ja sam malo pre početka snimanja uradio neki mini management inventor, je pobacio sam tu neke stvari koje mi ne trebaju. Napojio sam se vodom, klopao, well, koliko mi treba, mada imam i više nego što mi treba. Ok, spremni smo da krenemo. Možda bi mogli da odemo tu do jednog nestašca koja je relativno blizu, do duše ja ne znam baš na pamet put do njega. Tako da ćemo verovatno tu izgubiti dosta vremena dok ga ne nađemo. Da probamo da pronađemo pušku. Ako nas pogleda sreće. Da, izgleda da kreće neka oluja. Wow! Wow, čoveče! Čiju odma vuk! Unbelievable! I sad je baš krenula oluja. Ok, izgleda da ćemo morati malo da čekamo. Mogu bi raditi research neki. Improves cooking. I onda će nas uhvatiti noć. Evo majko mu, evo već sunce pada posle podne. Ajmo actually mi ovo sve da naučimo i da smo mirni. Ovi vuci su me baš zaposeli. Hrane imamo i više nego što nam treba. Ajde probamo da izađemo ovde. Da vidimo kakva je ovde situacija. What? Pa kako sam izašao tako me... Okej, ovo je zebancija, ja odavde moram izaći. Jer ovde je nemoguće proći, ovde toliko vukova ima. Moram izaći. Nadao sam se da neću trošiti. Kako je temperatura? 11 stepeni. Dobro, imam dobru odeću. Ovde je nemoguće izaći da vas ne savataju vukovi, ovo je nenormalno. Kako sam otvorio vrata, tako me je startovao vuk. Sad mi je žao što sam potrošio ovaj flare, ali dobro, imamo još dva čini mi se. Ako se dobro sećam, mislim da smo, nismo ovo pogledali, odlično. Mislim da ćemo u ovoj kući ostati jer moram da se oporavim. Odlično. Jedan sewing kit sam isto potrošio jer sam se popravljao pre nego što ću krenuti da snimam. Imali smo tu jednu epizodicu gde sam bukvalno... Cela epizoda je bila item management, ali nadam se da vam nije bilo dosadno. Po vašim komentarima vidim da vam se sviđa igra. Meni je fantastična igra. Jedino što je pored svega, iskreno da vam kažem, sad mi se jako igra Interloper. Da budem iskren, pre nego što sam snimao ovo, pošto sam imao jedno 3 dana pauze, nisam uopšte snimao igru. Igrao sam Interloper i uspeo sam 8 dana da preživim. Na kraju me je vuk zeznuo. Baš na ovoj mapi, Coastal Highway. Vel, i ja sam bio malo neoprezan. Čuo sam korake.
pretpostavljao sam da je to Vuk i samo što sam sklopio tu misao u glavi, tako je on izleteo, namirisao me i izleteo iza nekog posečenog stabla i nije bilo šanse. Imao sam čekić, udario sam ga tri puta, ali na interloperu pretty much. Well, možete da se izvučete, ali trebalo biste da imate... Evo ga, to mi treba, flare. Trebali biste da imate bar hatchet, improvised hatchet ili knife ili hunter knife da biste uspeli da odbijete napad. Sve je problem što je mene Vuk podero, razdero. Sad ćemo malo vidjeti da se sredimo. O Bože, šta je ovoga? Okej. Vel, neko reče u komentarima da... sad imam malo sreće sa pronalaženjem itema. Pa moguće da imam neki određeni postotak sreće, čak i u ovom stalkeru, ali... Ja generalno mislim da je velika razlika između stalkera i interlopera. Ha, ajde, ako ne velika, onda bar primetna. Pogledajte ovo. Vi u interloperu, kad pronađete nešto, da plačete od sreće. Ovde vam je bukvalno zagarantovano da ćete pronaći najmanje 4-5 itema u kući. Ako ne i više, neću ove patike uopšte da uzimam. Ok, daj da vidimo, 42%. Wolf bite, ok. Morat ću da... Ali čime? Nemam antiseptik neki. Ok, ajde ja... Sprained wrist. Ajde, painkiller. Da se popravimo što se toga tiče. Mislim da je to to. Imali smo ovog puta, ja mislim, sreće. Skinuo mi je 15% sa ovoga. Ne znam koliko posto sa ovoga. Ne repair, Vladimire, harvest. Samo što sam izašao na vrata, znači on je bio na samim vratima. Mislim da je mračno. Zato ne mogu da popravim. Ajde! Hvala. Odlično. Da, izgubio sam. Imao sam na početku snimanja pre napada Vuka, imao sam plus 16 stepeni na zagrevanje, bonus. Sad imam 14, znači još nešto mi je oštećeno. Da, rukavice. Ne repair, harvest. Morat ću da pijem vode. Vladimire, pazi na vodu. Glad, kao što vidite sad ovu dole ikonicu, ona mi je crvena, ali glad, ja mislim da spušta condition za 1% svakih sat vremena. Što znači da biti gladan i nije tako strašno. Veli, u realnom životu čovjek može dugo da ostane bez hrane, ali bez vode ne. Tako da, voda, žeđ i hladnoća u ovom slučaju, jel? Ili ako ste u pustinji, vrućina, toplota, visoka temperatura će vas brže ubiti nego glad. Ali... Vidimo, samo ne možemo ništa sada da radimo. Jedino da jedemo i da... Okej, treba mi bar je... Ajde, prvo sa cattailom ćemo... Da sprečimo starving. Ajde vidimo šta je tu meni najmanje kvalitetno. Ili imam ja reishi tea? Samo da vidim. Cup of herbal tea imam, nemam reishi tea. Mislio sam da onda jedem ovo. Vidite koliko je slab condition.
da ne zapatim kakve sam sreće food poison, pa mi treba reishi ti. Neću, onda ću ovo ostaviti za kasnije. Pretty much, ajde da pojedem ovom zeku kako mu je pao broj kalorija koji mi daje sa quality. Samo da vidim koliko imam kalorija. 583, ajde bar 1000. Šta bi mogli tu još da pojedemo? Možda ovo. Ovo daje dosta kalorija. Mleko, slatko mleko. Gusto slatko mleko. Sad bar da imam da zagrejemo ovaj herbal tea, pa da dobijem onaj bonus za rest, pa da se više zalečim tokom spavanja. Ali nemam. Nemam gde u kući da upalim vatru, a pravo da vam kažem, neću da idem napolje. Ajde još ovu čokoladicu, pa nek ide život. Sad ćemo ići da spavamo. Jeboga, moramo paziti, kažem, pričao sam vam, žeđ je gora od gladi. Okej, ja mislim da imam sad sve ready. Ha, nije još ni ponoć. Ajde, udarit ćemo 8 sati. Pa ćemo još malo dospavati. Mada je uvek bolje kad spavate u cugu više. Znači, kako da kažem, kumulativno vam se povećava condition više. Ako spavate recimo 10 sati odjednom, zalečit ćete se više nego da spavate dva put po 5 sati, to hoću da kažem. Ok, mislim da se oluja spustila, dobro, mi smo na 87, pit ćemo vode. Glad je ok, jedino što bi trebalo možda još malo da ospavamo. Ajde, još jedno 4 sata. Mada ne verujem da ću spavati 4 sata, ono, bit ću restovan. Neću. A, you woke up fully rested. Hej, majko mu, evo, sad opet duva. Zar je moguće to? Pogledaj ovo, šta je s ovim vremenom? Ovo kao da sam u Pleasant Valley-u, majke. Pogledaj kako se... Jedva sad vidim. Ajmo opet do kreveta, pa ćemo... ćemo podspavati, ajde, još 3 sata. You're not tired enough. Ajde, sat. Ne, ajde, past time. Ajde ovako, po sat vremena. I dalje traje ova. Evo ga, smiruje se. Opet sam opterećen. To je zato što... nosim ove čarape. Sigurno ne zbog toga. 15 minut, 10 minut. Šta je još nosim pa sam opterećen? Mislim, neke stvari ćemo definitivno morati da odložimo. Mogu da trčim bar? Mogu, ali sigurno sporije. Ok, ajmo napolje. Pa ovo je neverovatno. Ne vredi. Čoveče, kako dođe dan, tako... Aj, mi ćemo iskoristiti malo da se riperujemo. Okej, 15 stepeni. Bonus.
Da, džins mi je uništen. Mada džins ne donosi puno bonusa, ali vidi, failovo sam. Boga mi, koliko sam već riperovo decent džins. Ej, kakvi su mi skillovi. I could eat anything. Cooking mi je najviše. Mending, evo. Ovo je šivenje. Sve je level 1. Konstantno, konstantno. Probamo ovo da riperujemo. Nemoj fail, molim te. Dobro. I dalje 15 stepeni. Cipele, ajde probamo i cipele da sredimo. Već je pola dana i konstantno, već je podne, pardon. Da li se to malo smirilo? I dalje 15 stepeni. Au, ovo mi je uništeno i sad sam iskinuo kapu. Ajde da probamo repair ove kapice, malo da je podignemo. Trebali bi da krenemo, ako mislimo da tražimo put. Ok, 16 stepeni bonus. Ništa, rizikovat ću, društvo. Nekad zna da laže zvuk, nego tek kad izađete napolje onda... Au, definitivno ovde ne laže. Šta je ovo sa... Ovde obično nije tako loše vreme. Peasant. Pleasant Valley je odvratan što se tiče vremena. Otkud sad ovde da ovako zeze? To me nervira sad. Da li ja imam još nešto da učim ovde? Hoćemo da bacimo. A ovo sam već researchao, dobro. Jedino da probam... Pa ajde još malo da riperujemo, šta sad? Gubimo vreme, to mi je sad najgore. Come on. Dobro, sad je sve okej. Još sam težak, čekaj da vidim šta ja tu imam. A verovatno zato što sam uzeo vode. Okej. Ništa, moram pass time. Ne mogu ići po ovome, ajde po sat vremena. Neću još da jedem. Jeste da mi sad polako condition pada, ali... Da li se ovo malo smirilo? Da provam da iskoristim bar ovaj kraj dana. U da, čak smo i u plusu. E, malo ću pojesti samo ovaj jedan, da baš toliko ne krvarim za hranom. E, sad, društvo moje, ja pojma nemam gde to treba da se ide. Do tog tornja. To je kao neki... Kao neka osmatračnica, vidjet ćete. Da li ja imam? Imam gat, dobro. S obzirom da je toplo, sad ne moramo... Mislim, mi smo
na plus 8. Sad jedino treba da se čuvamo. Divljači, divljači. Mislim da čujem nekog da hoda tamo gore. Spremi Vlado prst na 3. Definitivno neka živoljkica. Ali ne znam šta, bok te. Da probamo malo ovako. Samo da nas ne vidi. A, nešto je tamo bilo. Da li ja mogu ovuda nekako da prođem? Samo nemoj da padneš, Vladimire, molim te. Come on. Actually, ja mogu ovuda. Samo ovako kad silazimo moramo biti oprezni. Ne treba nam uganut članak ili... ovo je nešto poznato. Da vidimo ovde. Odlično. Ovo mi je trebalo za dezinfekciju rana. Znam da si težak, ali morat ćemo uraditi neku ozbiljnu... Pogledam ovde ispod... selekciju u inventoriju. Ne možemo ovoliko nositi. Pita da li možemo... Au, magla mi ne odgovara nikako. Pita da li možemo da jedemo drveće. Ne može, čoveče. Ja bi jako voleo kad bi znao gde ja sad treba da idem. Da bi došao do... Da li možda ovde negde gornjim putem? Apsolutno nemam pojma. Meda, vidi ga. Ga vidite? Između stene i drveta. Mislim da je inače to put kojim treba da se ide. I naravno, medved je odlučio baš tu da se prošeta. Jebem li ti nanu? Mislim da je, sad se ne vidi od drveća, ali da je ovde negde... Negde ovde možemo da prođemo. Tu je negde kako bi to nazvao? Jau, ne možemo ovuda. Vidi, ne možemo ovde dalje. Kako je da prođem tog frikig medveda sad? Još je toplo, mada se temperatura polako spušta. Ali ja nekako mogu ovde. Ne mogu se ja tu popeti. Vidite, vraga na rasklapanje.
Razmišljam kako zabići tog medu. A što ovuda možemo? Ajd gore. Okej, ne čuju se nikakvi koraci. Eno ga. Vidite, pravo. U centru ekrana. Tu treba nekako da dođemo. Tu postoji šansa da nabavimo pucu. A onda, znači... Ajoj, pa mi tu trebamo još jedan gore. Oh, God. Što znači da moramo nekako da zaobiđemo Chikamedu. I da idemo tamo gore i onda ovuda. Kako ćemo to uraditi? Nemam pojma. Polako pada temperatura. Bili smo... Ovu vuk sranje. Evo ti pažderi. Mislim da bi i ovog vuka preživeli bliski susret, ali što da trošimo? Ok, probat ćemo drugim putem. Jebem ti, kako je on odmah došao. Okej, ovdje ima zeka. A pa ovdje sam ja već bio. Okej. Zeko, dođi da te čiča spiči. Jebem ti nanu. Sad si našao da skakućeš ko zec. A uvek malo ule. Jau, u trku sam ga sredio. Izvini, Zeko. Trebaš mi zbog gata. Da, ovdje sam ja već bio. Harvest. Gat. 30 minuta, 100 kalorija. Ta. Nema nešto puno mesa. Ajde, i meso ćemo isharvestovati, mada... Hajd, koliko je? 1 sat, 200 kalorija. E, zečiji hajd mi apsolutno ne treba. Stavit ćemo te zeko ovako na 100 ovde. Neko me je pitao šta znače sad one gore crtice na sredini ekrana. To vam je scent, odnosno miris. Kad pokupite meso, kožu ili creva od divlje životinje, kao što sam sad ja, jel, evo, sveže meso, i... gde je gat? Čekaj, ovako. Evo, gat. Znači, to se osjeća. Širi se neki miris od vas. I na taj način lakše vas namirišu vukovi i medvedi. Naravno, što više tih crtica imate, lakše vas namirišu. Ja trenutno imam jednu crticu. Međutim, sad kad skuvam ovo, kad ispečem ovo meso...
I kad čekao sam neki motoraš tu da prođe, dere mu se motor, maltretira sve po ulici. Ovaj, i kad mi ostane samo ovaj fresh gut nije dovoljan da širi puno mirisa, tako da mogu nositi jedan fresh gut bez problema. Ja ću zato iz tog razloga, zašto ovde ne mogu da postavim vatricu. Are you talking to me or are you talking to ti? 75% success, start fire. Odmah ću da ispečem, da imam za uveče. I kad ispečem to mesce, tu ćemo završiti ovu epizodu. Nažalost, nije prošlo onako kako smo planirali, nisam stigao do te nastrešnice, ne nastrešnice Vladimire, nego lookouta ili kako se to po naški kaže, izvidnica. Ajde, reclaimed wood, to će biti dovoljno, fresh rabbit cook. Okej, morat ćemo da pijemo vodice, dobro. Okej, možda iskoristimo da meltujemo. Ajde, pola litre. Mislim da nećemo imati. 15 minuta treba da se meltuje snow i 10 minuta treba... Imali bismo vremena za litru. Nema veze, nije ni bitno. Kako je stanje? Možda bih mogao jedan cup of herbal tea. U stvari ne, neću. Reishi mushroom ću ja još da skuvam. Ne treba mi herbal tea, nismo loši sa conditionom. Okej, to je praktično to. Ne bih ništa ja više radio ovde. Da vidim nešto. Hoću da ja nemam više. Čini mi se kao da se čuju neki koraci. Sam pogledao ovaj leš. Jesam. Da pokupim samo ove. E tako. I šta onda ćemo ovde... prespavati, pa ćemo probati onaj gornji put, ali to ćemo u sledećoj epizodi, drugari. Već smo prekoračili 30 minuta. Bez obzira što nije bilo neke akcije u ovoj epizodi, well, bilo je u stvari. Napao nas je Vuk, maltretirali smo se da izađemo iz one garaže. Stvarno je tu puno Vukova. Nadam se da ste uživali i da se vidimo u sledećoj epizodici. Do tada vi naravno komentarišite, lajkujte, dislajkujte ako vam se ne sviđa serijal ili klip. Naravno posetite Kingwin, igru možete kupiti za, opet nisam pogledao da li 16 ili 17 eura, mislim da nešto između. 1. augusta izlazi story mod i to ćemo snimati i igrati. Podržite FSKPZ i... Arrivederci do sledeće epizodice. Ćao, društvo.